Dojel između Radničkog i Jagodinu u pirotu bio je pravi derbi. Nadigravale su se dve dobre ekipe. Radnički je na kraju sasvim zasluženo pobedio sa 1-0, mada je moglo da bude i drugačije. Prvo pol vreme nešto slabije, sa više taktiziranja. U desetom minutu prva prilika za Radnički. Posle kornera, Colić nije bio precizan. Kosti su uzvratili 14 minuta kasnije. Golman Lešnjak prvo je ušao u šut najboljem strelcu Jagodine Ranđelovu. U 42. minutu dobar pokušaj Ristića. I onda u 44. minutu potez koji pravi razliku između prosečnih igrača i Asova. Majstorija Ristova za vojstvo radničkog 1-0 ispostavilo se na kraju i za pobedu Belih. Prelep detalj je u zaustavnom vremenu prvog dela. Bomba Adžibabe i sjajna odbrana Ilića u nastavku i gosti ofanzivni. U 54. minutu pokušava Čupić sa 17 metara, a Lešnjak poput kolegi Ilića bravuroznom intervencijom čuva prednost Belih. U 64. minutu, nakon još jednog kornera, Dušanić pokušava glavom. Ilić, zahvaljujući sjajnim refleksima, brani na gol i U 68. minutu, dva puta u 16. tercu pokušava Ignić, ali je dva puta dobro blokiran. Do kraja utakmice gosti su mogli do jednog boda. Stojanović u 90. minutu iz velike daljine pogodio spojni deo mreže, a u zaustavnom vremenu Nikolić propustio stopostotnu priliku, pa je ostalo radnički jagodina 1-0. Prvenstvena onako utakmica možda što kažete prevazilazi ovaj, ovaj nivo takmičenja, onako puna ritma, puna ovaj, dobrih tranzicija i sa naše i sa njihove strane, možda je mogla doda i na njihovu stranu, jer ovaj, Jagodina se pokazala kao jedna jako dobra ekipa, mlada, poletna, ono što smo pričali, što smo znali, znali smo da moramo da pružimo ovaj, maksimum što se tiče upravo te trke i, i ovaj, neke discipline u igri da bi, da bi parirali jednom takvom timu, pogotovo što kažem, mi smo inače u odnosu na ostale ekipe inferiorni malo fizički i onda moramo ovo mnogo više tu da se napremo za te neke drugi ili ničije lopte. Ovo, tako da, kažem, iskoristili smo velomajsterski gol Denisa Ristova. O, u drugom polovremenu smo imali još dosta neke situacije gde da trebalo samo da se pogodimo u zadnjem pasu da možda rešimo i ranije. Ovo, mogli smo da budemo kažnjeni ovaj poslednji napad. Ovaj, tako da sve to futbol i negde izgubiš, negde dobiješ. Mi smo u dosta nekih utakmica verovatno zaslužili više pa nam se nije vratilo. Evo sad nam se vratilo. Ali još jedan sve čestitke mojim momcima na jako dobroj pa partije ekipi Jagodine koja je pokazala da je jedan od najboljih tima u ovoj ligi. Ovom pobedom Radnički je pretekao Jagodinu i trenutno je drugi na tabeli Srpske ligi Istok. U narednom kolu Beli gostuju u Žitorađi gde se sastaju sa istoimenom ekipom.